Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Andrej Maričić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. A sada naš istraživač, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobreče, dobrodošli u moj skromni šou. Za početak, jedna lepa vest. Mlađa bubnjar je dobio dete. Mlađa, svaka čast, Burazeru. Da. Nema šta mi u ovoj emisiji nećemo uraditi, samo da se Ratko Dmitrović osjeća bolje. Znaš, tako da evo mi to. Koje nam je ovo dete? Da, ne može se prebroji. Da, da. Menjamo ime šovu Cigan Ivanović. Čali se malo. Dobro, krenut ćemo od sporta. Otkriven identitet čoveka kog je Tyson pretukao u avionu. Malo je potrebalo dok su ga sklopili. Vratno se pitate otkud je ovo sport, kako šta sad, ali mislim... Realno treba voditi računa o ponašanju, zaista. Vreme za reklame, kao što ste već navikli, dok idu reklame, zabavlja vas bend Ane Štajdohar, peva uglavnom Ana Štajdohar, tako će biti i večeras. Anči, drago mi je, ja znamo što pevaš. Celebration. Izvolite, ostavite sa nama i posle reklama. Ostanite sa nama. Ti si bio jako mlad kad smo se upoznali. Samo da kažem, nije to neka velika razlika. Da, si onda učestvovao u Survivoru i pobedio. Ja sam tada bio voditelj bez angažmana koji je pobedio u Survivoru. Da, jedini takmičar Survivora ikada koji je uspio da se vrati na lokaciju gde je snimano. Ja se tu sad borim sa svojim demonima i svim ostalim što se treba. Listina ti je palo na pamet, Bože, ja umirem, a ovo niko ne snima. Jeste, posle te vode ja nisam bio dobro da je dva dana. Tu te lečio šaman. Da, šaman. Ti se danas ne zoveš Andrej, od sad si Đori. Bio sam na svim kontinentima, sem Australije. Gde pereš zube ovde? Kako pereš veš? Gde se tuši? Ne, pereš zube. Love majmune. E, sad, tu je sad, ne, znaš šta. To je opasno, ako se ne vrame. Vodiš jarca na klanje i... Da, mi su ga cedili dok nije izašla poslednja kap krvi iz njega. I naravno, ta krv je došla i do mene, bila, naravno. Ti si bušman ili nisi? Možeš reći za naftu, ali je čudno tokom seksa. He, a da nađemo neko kamionđu... You don't own me. Dobro, prošao je Uskrs, pred nama je 1. maj. Ovi koji su se bunili zašto je neradni dan za Uskrs, verovatno im je logično zašto je neradni dan za 1. maj i obrnuto, tako da smo u proseku svi super. Ali kako će nam biti u budućnosti, može da nam kaže samo horoskop. Horoskop! Horoskop. Jarac. Posao. Kolege su počele da stavljaju imena na hranu u frižideru. Vrlo je simpatično. Danas ste pojeli sendvič koji se zvao Marko. Zdravlje. Kad vas pitaju što ste se ugojili, kažete da je to zbog osiromašenog uranijuma i onda vas ostave na miru. Ljubav. Bračni savet. Ako supruga traži da je date nešto iz njene torbe, dajte je celu torbu. Vodolija. Posao. Da umrete, šef bi našao neku gataru da vas kontaktira i pita gde je onaj izveštaj od prošle godine. Zdravlje. Svemu što je zdravo, rekli ste ćao. Ljubav. Supruga je zlopamtilo i dalje pominje ono kad ste se jednom požalili da vas je probudila bukom koju je pravila dok se porađala. Dobro.
Važna vest, Johnny Depp neće više igrati u filmovima o piratima. Bio čovjek u Srbiji i shvatio da je ona tamo bajka. Ne znam, ali pratite ovo suđenje, užasna situacija. Zamislite da bilo ko od nas dođe u situaciju da cijela nacija priča o tome šta si radio u životu, ali baš bukvalno sve šta si radio u životu. Mislim, ona, zaista ne bih volio da budem u toj situaciji. Posebno to kao bivše žene i ono kao... da evociraju uspomenu. Jadan Johnny, brate. Realno boli me uvo što mu se dešava, odmah da vam kažem. Uopšte mi ne interesuje što se kome dešava po svetu. Interesuje me samo što se nama ovde dešava. A nama je super, je tako? So screw you, Johnny! U Japanu učiteljica zbog straha, da. Tako je, da. U Japanu učiteljica zbog straha od korone u školi napravila ogroman račun za vodu. Zato mi imamo Baneta, njemu je strah od vode iznad svih ostalih strahova. I ne može da nam se desi tako nešto. U Sloveniji je na izborima Janšu pobedio Golob. A Ana Brnabić je u šoku jer je mislila da Golob samo vodi podcast. Princu Hariju se ne piše dobro. Pa ni meni, druže, ne pišu dobro, ali borim se. Vanessa Kirby otkrila zašto je završila u bolnici. Menjali joj filtr. Veliki naslov... opustite se. Pa vi stvarno mislite da sam ja ovde došao zbog aplauza. Veliki naslov, Putin šokirao izjavom da ne koristi mobilni telefon. Posle je relaksirao atmosferu pričom o Trećem svetskom ratu i to. Inače, Rusi su u najvećoj naučnoj ekspediciji na Arktiku u poslednjih 30 godina. Ispituju preostale opcije za letovanje. Britanka promenila pola, ali se onda kasnije predomislila, kad je videla Britanke. Vreme je za zanimljive činjenice. Slovo Z sada zna kako je broj 8. Milorad Dodik više pomera usne kad duva u vrelu supu nego kada govori. Još uvek niste pojeli sva jaja od Uskrsa. Stjuardese prilikom sigurnosne demonstracije ne spominju da nije pametno gnjaviti Majka Tysona u avionu, iako bi trebalo spomenuti. Prošlog vikenda su ljudi češće izgovarali kako je vreme, ne zna čovek kako da se obuče, nego Hristos Voskrsa. Da, bilo, jeste videli ovo stvarno s Mike Tysonom, ovo što smo pričali to? To je to. Tako da mene, ako vidite avionu, pređite na drugu stranu. Inače, zovem Kalinić. A! Naslov, greške zbog kojih se rezultati vežbanja ne primećuju. Eto, ja sam znao da je neka greška. Nema drugog objašnjenja, druže. Kako da neutrališete miris od mladog luka posle jela? Recimo, izuvanjem. Šta ste rekli, mleko? Pa ja sam više mislio kako da ne trošimo lovu, znate. Još jedan važan naslov, dnevnica za građevince 50, za konobare 30 evra. Znači, ako gradite kuću, daleko isplativije da angažujete konobare. Čovječe, ja ovde dolazim jednom nedeljno i rešavam sve probleme. Jeste razmišljali o tome? Bukvalno sve probleme. Sa minimum potrošenih para, vaših. Posle kraće potrage pronaći je nestali Piroćanac. Javi bi se oni sam, ali kuda troši kredit na gluposti? Otkriveno koliko puta nedeljno žene zaista žele seks. Kako to mislite nedeljno? Jesi ti znao nešto o tome? Nema drugi nego da pitamo vas. Kada vratite film unazad, koliko je bilo dovoljno? Me ne znam to koliko puta nedeljno mi zvuči zaista... Znaš, kao gledam u Anu i ne pitam ništa. Ona se ne bi izjašnjavala. Ali stvarno, šta, kao dva puta nedeljno, to? Pa ja dva puta nedeljno ni ne snimam, brate, a ne da... Druže, kako dva puta nedeljno? Jer je da se razvuče na ponedeljak i subotu, posle te subote odmah je ponedeljak preko sutra, razumeš? I opet novi ciklus. Sve do ciklusa.
Novine pišu da je jagnjetina pred praznike skočila nekoliko puta. Ta jagnjad više skaču sad nego kad su bila živa. Crnotravce terorišu svinje. Valja da ih nauče da prave kuće od cigle ako dođe vuk. Stvarno, koliko puta nedeljno je neki optimalan? Mnogo me interesuje, bez jezanja. Nikad nemate priliku o tome da pričate otvoreno, jer ako pričate sa svojom ženom, ona uvek ima neke nerealne zahteve. Ali... A tuđe žene neće da pričaju o tome. Da li je dva puta nedeljno mnogo ili je jednom nedeljno dovoljno? Ne, dobro, ti bi žena bila trudna, ti si ćao. Ti nisi kvalifikovan da učestvuješ u razgovoru, razumiješ? Ali eto, ja pozivam ako ima neko ko bi mi pomogao da mi kaže šta je jednom nedeljno, dva put nedeljno, kako je. Ili ako se omakne tri put nedeljno, da li sledeće nedelje možda iskuliraš malo? Da li se gleda prosek, da li se, možda se meri kao tromeseče u školi, znaš? Pa ti se izračuna ili na kraju godine. Onda ti možda blejiš, na primjer, ceo juni ako ćeš u julu da nadokradiš, znaš? Da vidimo to da je... Da bi da... Veliki naslov, kilo jagoda ove godine i do 600 dinara. Nema veze, prepričat će nam Šolak kakve su. Mi smo toliko dobra firma, sad kad sam dolazio na snimanje, Šolak i Đilo se dobacaju jagodama ispred studija. Nego Đilo neće glavom kao pokvarit će mu boju kose. Ne, nemam pojma, budalaštine. Stigle prve domaće jagode, kao što sam rekao. Jagode možete vidjeti u Etnografskom muzeju, cena ulaznice 100 dinara. Imate jagode, imamo. Hoćete ove iz plastenika ili ove domaće? Ovo iz plastenika 300, domaće 600. Neka hvala, ješću govna. Sve je u redu. Mislim, ja mogu da platim, da ne bude sada ja ovo nešto kukam. Ja svakako mogu da kupim jagode, ali... Kapiram da to nije čest slučaj u ovoj zemlji i da nije u redu da toliko koštaju. Ako će vam biti lakše, kilo trešanja u januaru je 5000 dinara. E, znaš što? Da, ima jedna piljera kod mene. U naselju prodaju trešnje zimi i koštaju 5800 dinara je kilo. I onda prodaju na komad. I prodavac je zeza da kad mu stigne kutija trešanja, on svaku upozna i daje ime. Je. I onda se rastaje od njih, znaš. Evo, Dragane, hvala ti. Izvoli, znaš, to je to. Blato s neba će još padati. Kolega, baca majku. Velika rasprava zbog neradnog dana za Vaskrs. Nismo svi vernici, tako je, ali smo svi neradnici. Molim lepo. Molim lepo. Da najavim nešto što je u našim bioskopima. Prikazuje se fenomenalna animirana avantura Loši momci. Predlažem da povedete klince u bioskop, zabavite se otkrivajući koliko loši momci zapravo mogu da budu dobri. Delimo tri puta po dve karte. Bane, molim te. Bane, konačno, desnom ćošku tribina deli karte. Ovo nije viđeno još od 2014. godine. Mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 29. april 2032. godine. I ove godine se svečano obeležava 1. maj, praznik rada. Predsjednik je ovim povodom izjavio da moramo da čuvamo naše zaposlene i tom prilikom odlikovao svih 7 građana Srbije koji su zaposleni u domaćim firmama. Građani Beograda su i ove godine pohrlili na košutnjak, na prvomajski uranak i tradicionalni roštilj. Miris roštilja se širio košutnjačkim blokovima, a najviše izletnika je bilo u naselju Košutnjak 2 i oko tržnog centra Košutnjak. Zamenik direktora Beograda Goran Vesić je povodom 1. maja podsjetio koliko su sindikati važni i najavio podršku grada jedinom preostalom sindikatu, Beogradskom sindikatu. Iz Beogradskog sindikata su zahvalili na podršci i poručili da je sve krenulo na bolje od kada su objavili remake svog starog hita, koji se u novom izvođenju zove Sistem te ne laže. Predsjednik Srpske napredne stranke Luka Kebara je na svom Twitter profilu obeležio praznik rada objavom fotografije radne knjižice njegovog prethodnika Aleksandra Vučića i napisao: Srbija pobeđuje, budite čisti kao ova stranica. Vranjanac Miroslav Lazić pobedio na svetskom takmičenju iz matematike svojom prvomajskom formulom. Ova formula služi za generisanje slobodnih dana, a Miroslav je uspeo da spoji Uskrs i 1. maj, na koje je dodao 10 dana odmora od prošle godine. 2 dana za slavu, koja je ove godine legla tačno tako da je uz bolovanje od 7 dana uspeo da sve ovo spoji sa početkom godišnjeg odmora, koje ima pravo da koristi od 1. juna. Čime je uspeo da dobije vezanih 50 slobodnih dana. Gledali ste vesti koje će biti.
Ali, realno, sad za ove praznike, znaš, kao ljudi putuju, koliko ostaje, to ostajemo 10 dana. Ja sad sedim, razmišljam, pa kao spojili smo, pa kako spojiš nešto što ima 8 dana između sebe, ono, 2 praznika? Pa, kako spojiš nedelju sa sledećom nedeljom? To, mislim, kažeš, šta kažeš je, ono, a? Ljubavnik voditeljke slagalice se nakon afere prostački oglasio na mrežama. Nije valjda napisao Karo, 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 Karo. Jovana Jeremić, mnogo je prostitucije u voditeljstvu. Dobre, neki čak imaju i seks. Neverovatno. Ne. Veliki povratak Filipa Žmahira. Đorđe David spreman za borbu. Ma, to, ba, to kad se dovate njih dvoje, a? I ovaj treći, kako zove, Bojan? Milanović. Mila, Kotorina, Kotorin. Da li tako išla pesma? On jaše konja. Kotorina, otkopčana košulja, Kotorina. Moja adresa je ista kao pre. Ali popi čašu vina, tako nešto. Budi cupi fina, tako nešto ide. Da, da. Biće Beogradsko proleće, ne znam da li znate to, velika stvar stvarno. I kažu da će učestvovati Bojan Milanović. Tako da molim Boga da ne bude stepenica na bini. Vreme je za jedan emotivni trenutak. U pitanju je dnevnik malog Aleka. Dakle, zaista zbirka događaja iz detinjstva našeg predsednika, koga volimo više nego rođenog oca. Tako. Dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite dnevnik. Dragi dnevniče, gledao sam košarku, NBA ligu, kako jedan dečko igra u ekipi sa gomilom nesposobnjakovića. Volao bih jednom i ja tako. Nastavnici mi ne daju da idem na privatne časove kod nastavnika ruskog iz druge škole. Ali šta me briga, žrtvovaću ocenu iz vladanja. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Zorana Mihajlović je izjavila Vaskrs da nas okupi u savladavanju izazova. Ma nek vas okupi i specijalni sud, samo da ste zajedno. Socijalisti besni kažu da ih Vučić tretira kao krpe. A realno jeste malo truleksi. Ministar Vulin kaže za godinu dana razbijeno 30 kriminalnih grupa, ali Gara Visokak i dalje gura. Yeah! Yeah! To je to. Zavetnici pokušavaju da se oslobode ruskog uticaja i da budu avetnici. A vreme je za drugi emotivni trenutak, a to je rubrika Žurnal. Sve znate, on je najbolji, mi ga volimo, on svuda ide, svašta radi, sve u našu korist, mi to ispratimo, prenesemo vama. Da se slučajno ne dogodi da odete kući i spavate, da ne znate šta je sve predsednik uradio korisnog za vas. Čemu ste skloni, to svi znamo. Ok? Tako da, predsedniče, nema brinete, situacija je pod kontrolom, ja vodim računa o svemu. Žurnal. Predsednik Vučić kaže da nismo uveli sankcije Rusiji jer ne verujemo u njih. Tako je, mi verujemo samo u tebe, dragi Aleksandre. Možemo samo tebe da uvedemo Rusiji. Predsednik Vučić je čestitao predsedniku Francuske Emanuelu Macronu pobedu na izborima u drugom krugu, jer naš predsednik poštuje i tu sirotinju koja 2 puta mora na izbore. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa pomoćnicom državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za Evropu i Aziju Karen Donfrid. Predsednik je primio Karen, jer smo mi i u Evropi i u Aziji. Molim lepo. I biser nedelje pre nego što krenemo da uvedemo gosta. Krećemo od mesta broj 3 da vidite kako izgleda izveštavanje srpskih medija o aktivnostima našeg predsednika. U pitanju je njegovo
slanje čestitke. Ovo su najvažnije vesti na N1, RTS-u, Danasu i Radio Televiziji. Vučić čestitao Robertu Golobu pobedu na izborima. Vučić čestitao Golobu nada se nastavku saradnje dve zemlje. Vučić čestitao Dan Vojske Srbije. Vučić čestitao Uskrs svima koji ga danas slave. I Vučić čestitao Makronu reizbor srpskog... Znači, Vučić ide i samo čestita, ništa drugo ne radi. Nema ga nigde, ni o čemu ne priča, samo čestita. Jedino nama nije čestita. Sad ne znam šta bi mogu da nam čestita. Evo, mlađe dobio dete, na primjer. Recimo. A to... Ne mora da zove, ja ne bih... Mislim, nismo mi toliko važni. Oli, može, šta mu teško dokači tweet? Čestitam bubnjaru mlađe iz emisije Već sinom Ivanovićem. Ko da je to? Mislim, realno, a? Nije ni meni čestito kad sam dobio Lolu. Iako sam se ja toliko potrudio da mi se dete rodi na isti dan kad i on. Televizija Pink na drugom mestu, odnosno Pink kao medijska kuća. Jedan od herojskih poteza na koji su svi zaboravili na današnji dan bombardovanja javni servis nastradalo je 16 radnika, a Vučić je među prvima pritekao u pomoć dok je vazdušna opasnost još bila na snazi. Ovo je sad jedan veoma tragičan događaj iz istorije našeg naroda na koji sam ja posebno osjetljiv kao i na neke druge događaje tokom bombardovanja. Možda je stigao tako brzo zato što je bio ministar u vladi koja je znala da će RTS biti bombardovan. Kažem opet samo možda. RTS u kome je žrtvovano 16 ljudi da bi se pokazalo i dokazalo ne znam šta i ne znam kome. Tako da to je, gospodo, sve samo nije herojski potez. Eto, bar oko toga možda možemo da budemo saglasni. Na prvom mestu jedan neverovatan događaj iz Crne Gore, jedna pozitivna stvar da vidite kako jedna mlada voditeljka izlazi na kraj sa svim onim nenormalnim stvarima koje mogu da se dese tokom programa uživo. Pregovori o manjinskoj vladi trajali bi su... Opa, u ovom trenutku događa se zemljotres. Nadam se da će biti sve u redu. Nastavljamo sa dnevnikom. Malo je turbulentno, ali pregovori o... Ovde sad jedino ne znam... Ne, jedino ne znam da li snimate i pobegu iz studija, ostavio kameru, znaš kako se treslo, ili se on ljuljao zajedno sa kamerom, ali zaista svaka čast ovoj devojci koja je tu stoički to sve podnela i nije pobegla sa stolice, što bi recimo ja uradio kad bi krenuo sad zemljotres, ja bih pobegao odmah, eto. Da znate. I nemo nekome vata za rukav da pomognem, apsolutno me niko ne interesuje od vas, okej? I je sjajno gosta večera sa nama Andrej Maričić za 3 sekunde, ovde. Dobro, moj večerašnji gost je moj dragi i prezgodni kolega Andrej Maričić. E, reci se dobro, a? Nije kao kod tebe, ali... Ne, super mi je. Volim te promene, baš mi je... Ne znači da neće neki bušmani da najđu sad u sred razgovora, da te čupkaju i to. To ćemo da vidimo. Možda si mi iznenadio. Da, vidjet ću. Ne, nisam. Možda Bane priđe malo te čupka, ali vidjet ću. Aha, dobro. To je sve dozvoljeno. To zavisi samo od Bane. Aha, dobro. Tako da ja ne mogu da znam šta će da se desi. Hvala ti što je dvoje vreme da dođeš kod mene. Nije bilo jednostavno uopšte da se organizuje čovjek sa tobom. Uglavnom nisi tu, uglavnom si na tim svojim snimanjima koja su spektakularna i daleko se odvijaju od Beograda, ali evo, hvala ti što si došao i nekako sam hteo da malo porazgovaram sa tobom. Ti si mi odavno privukao pažnju, ti ja se dugo poznajemo u stvari. Sad će ispustiti da smo mnogo matori, ali nema. Pa dobro, ja jesam. Ti si bio jako mlad kad smo se upoznali. Samo da kažem, nije to neka velika razlika. Da, nego on se bolje drži, ali dobro. To je zato što snimaš u prirodi, a ja sam. Da. Viš kakav je Jovan Memedović, ne stari uopšte. Da, preporodite prirodu. A, da. Elem, šta ste evo ti kažem? Mnogo mi se dopalo kako si ti nekako savladao tu uzbrdicu u karijeri. Možemo da smatramo uzbrdicom, jer po mom mišljenju, ono što većina ljudi ne zna, nije uspešan onaj koji je mnogo popularan i tako dalje, nego je najuspešniji onaj koji radi ono što voli. Jeste. Na televiziji je to sigurno tako. Da. I ti si uspeo da dođeš do toga da radiš ono što voliš i to se vidi. I ja sam nekako razmišljao da moraš da dođeš ovde i da malo te predstavimo ljudima na drugi način. Da bude malo popularan. Pa mislim onako, ne znam sad. Samo da budem popularan. Već si dosta popularan, znaš, ali ovo će ti dati neku... Ne, šalim se, ne, baš sam teo popričao malo o tome.
Ne znam koliko si epizoda do sada uradio, ali... Pa nisam radio kao ti, naravno. Ti si neprekosnoveni kralj televizije. O, brazer! Grazie mille, otkaži Bušmane. Pa ja sam do sada snimio preko 240 epizoda. To je užasno veliki broj. Jeste, otprilike pola sata epizoda. I sad ti kad izračunaš otprilike za jednu epizodu ti treba da snimaš jedno 3-4 dana, pa da montiraš jedno 7-8, pa da uradiš jedno 10-ak. Pa eto, tako izračunajte koliko godina imam radnog staža. Da, sasvim dovoljno, ja bih rekao. Jer kad si već pomenuo ovo, je li istina da ti sve sam radiš? Da. Sam snimaš, sam montiraš. Sam snimam. Čak sam čuda i kolor korekciju radiš. Da, to posebno. To nikome ne dam. Opa, stvarno. Pa da, to su one neke finese. Jer ja kad sam počeo da radim, to sam već negde spomenuo, počeo sam da radim, imao sam kameru koja je sigurno gora od kamere bilo kog azijskog turiste, recimo. Znaš, to je ona priča bila kao, nisam imao čim, ajde, bitno je da prodaš priču, odnosno... Da uradiš to što želiš da uradiš. Ono što ja kažem ljudima sad ono kao, jeste ono, 2022. godina, svi gledaju 4K, kakav je to vide, da li će biti... U suštini ti sam znaš da je najbitnija priča za sve. A sad to da li će, sad kad staviš na stranu, da li imaš ti dobru priču ili loši kvalitet snimka ili imaš neki super snimak, a dosadno je. Ja imam televizijski OCD, meni je sve važno. Da, ja nisam dobro, ali bez dobre priče ne postoji ništa, a sa lošom pričom opet ne postoji ništa. Tako je, džabe si pokrivalice. Ali generalno meni je to fascinantno, kad sam taj podatak saznao, ja sam verovao da postoji bar još jedan čovjek koji putuje sa tobom, makar snimatelj. Ja sam imao jaku želju da ima... Pazi, na nekim snimanjima postoji osoba koja putuje sa njom, to je moja supruga. Dobro. I ona ide na neka tako neka... Ta snimanja sad ne baš ide samo u plemena sa Bušmanima i to da bude, ali ide na neka fina mjesta, na primjer Japan, Kuba... Ali zato ja kažem snimatelj, jer ja recimo nikad nisam bio na snimanju gde mi neko zvoca, znaš. Da. A ovde je kapitanka još sa ženom... E, veruj mi. Znači, žena, ona je isto u avanturističkog duha i ona otprilike uvek ima meru, zna kad, gde, šta treba da kaže. A onda sam pokušao jednom, kad sam radio Južnu Afriku, čini mi se, pokušao sam snimatelja. I onda je to bilo. Jao, nemoj ovako da snimati. Nije snimatelj žena, znaš. Ne može to, znaš. Ali znaš kako, ja sam... Čekaj, pa ko snima kadrove u kojima si ti? Pa ja, ali vidi sad ovo. Staviš na stativ, šta? Pa da, stativ, pa onda, znaš, mogu da si igram u montaži, da ulazim u sliku, radim 4K, manje više. Ali sad, ono što ti ja kažem, da je najbitnija priča. Ja sam bio sa Bušmanima i sad ti sad vidiš u jednom kadru. To je bilo pre 4 godine, ja sam bio sa njima i otišao sam za vreme Uskrsa. I sad ja sam poneo tad jaja i sad Bušmani nikad nisu vidjeli jaja u boji. I sad, kad ja učim njihova, običaj da uče sad. I sad ja kao da sprovedem to kucanje jajima. I sad nema niko da me snimi. Ne, znači mnogo široko. Oni stalno negde beže, ne možeš na gomili da ih držiš. I ja dam jednom, rekao je, da drži kameru sa stativom i kao to će dispane snimak. I super, ja odradim super snimak, pričam neki 10-15 minuta, mi pričamo, kucamo s onim jajima. I ja da pregledam snimak, sad kako je ovako kadar, u ovom ćošku nas troje i 95% kadra prazno, nema ništa. Pustinja. I onda kad mi neko pita da li imaš snimatelja, pa evo vidiš. Da, ne može, s ovim ljudima ne može da se radi. Imam, kažem ti, u nekim situacijama, uglavnom snimam sam, uglavnom iz prvog lica, ali kada mi je potrebno da snim nešto sa sagovornikom ili nešto, znači uvek dam nekom ko je tu na licu mesta. Na licu mesta da pomogu, da. Mislim, nije to sad nikakva... Okej, ali kapiram da je cijela emisija nekako zasnovana na toj tvojoj ludačkoj energiji i ljubavi prema putovanjima i novim svetovima. Tako je, da prikažem ljudima ono što ja zaista osjećam u tom momentu. Znači, ako ja imam sad snimatelja, ako ja sad recimo pešačim kroz džunglu 5 sati da dođem do plemena, ja se tu sad borim sa svojim demonima i svojim ostalim što se treba. I sad imaš tu priču, imaš druge strane priču, ako je neko sada tu već sa mnom i sad mi kao pričamo, što je bilo, znaš, i onda kao, čekaj, sad ćemo da snimimo, ovo ne bi bilo to. Da, ne bi, ali da ti kažem, snimatelju će to biti okej ako ti nosiš stativ. Da. To je jedino bitno. Da, kao težak. Ako ti nosiš stativ, znači on će da hoda 5 km. A ja sam jako težak za saradnju, tako da sigurno ne postoji nijedan snimatelj na ovom svetu koji bi mogao da izdrži duže sa mnom od 10 minuta. Ili koji bi želeo. Da, verovatno. Ne bi želeo sigurno. Kako se ta priča dogodila? Ti si radio na TV Košavi, pa si onda učestvovao u Survivoru i pobedio. I onda nekako brzo posle toga je došla ova emisija, bar je meni bio takav utisak. Jeste li? Da, ja sam, kad sam pobedio u Survivoru, to je bilo 2011. godine na tvojoj bivšoj televiziji. Da, da. I ja sam tada bio voditelj bez angažmana koji je pobedio u Survivoru. Da. I sad ja očekujem normalno televiziju, znaš, kao nešto da se radi. Međutim, ništa. I
Nemoguće. Ne, da, znaš, kao nema ništa. I ja ništa, rekao, ajde, sad ću da radim neku svoju priču. Ja sam tu dugo lutao, tražio neki format, šta, i onda 2014. sam počeo da radim Život sa prirodom, putopisni serijal kroz Srbiju. Naravno, moraš prvo iz svog dvorišta da kreneš. Normalno, pa meni je to sasvim okej. I onda, ja sam tu 3 godine radio i, da kažem, prva koja je imala njuh je Aleksandra Subotić, sada izvršna direktorka United Media. Ja sad nisam dobro razumeo, da li kad se spominje njeno ime režije, ali ja treba sad da prekinem ili... Ne, kažu, može da se priča, izvodite. Dobro. Ona je tada imala, ona je jedina, posle 1000 zalupljenih vrata i svega, ona je jedina i dala... Čekaj, kako su te odbijali ljudi? Eto, to me sad interesuje. Ti uđeš i kažeš, ja bi radio putopis, kao, la, la, la... I oni kao, pa ti nisi pustalo, kao šta to? Mi smo ženska, to mi je najgore kontra, mi smo ženska televizija. Verovatno si imao ti situaciju kad ti neko kaže, mi smo ženska televizija. Samo ti kažem nešto, jako bih sad sa tobom pričao o situacijama u kojima su mene odbijali, popunili bismo 17 minuta naredni. Znam. Nema izgovora koji ja nisam čuo. Meni je to super. Meni su ta odbijanja super, zato što danas, posle svih tih odbijanja i svega toga, znaš ono, vraćati se sve. Ne, naravno, da. I onda sada ti isti ono kao otvaraju vrata i zovete, A onda ti, znaš, nikad slađi onda nije da dođeš ovako i samo ovako zalupi. A kako ne? Kao lagano. Znaš, ne mora ni da se zalupi vrata, samo da čuš ono klik. Ja volim da zalupim i volim da podsjetim na sve što se dešavalo u vremenu. A dobro, ja volim da ostane ovako pa nek pate. Uglavnom, kada ti je to odobreno, sad mi interesuje, kada imaš neku ideju, ti je predložiš, oni je prihvate, onda sad tu idu budžeti, onda ti vidiš kakve su tvoje realne mogućnosti, oni gledaju uvek da te zeznu. Ti gledaš da zezneš njih, na kraju uvek zezno oni tebe. Sa ovom sad pričom, u našoj kući, United Bed, znači ja imam tu slobodu da stvarno nemam apsolutno nikakvu kontrolu onoga što radim, jer imam potpuno poverenje ljudi u koji to odlučuju i onda mi je, bukvalno sam sam ono što proizvedem, što predam, to je to. Znači nema nikakve ono da mi neko sad kaže, ovo nije bilo dobro, ovo ne korektno, ali dobro, kažem, to je već sad, ovo je već 7. godina. Možemo se vratiti, 243 epizode, to je stvarno mnogo i moja teorija je da ko pređe 200 epizode, ulazi u Hall of Fame, šta god da radi. Posebno na srpskim televizijama. Jeste, da. Ko je bilo... Izvini, kažiš. Ne, kažem, posebno treba imati taj kontinuitet u smislu toliko vremena. Apsolutno, srpskim voditeljima i novinarima godine života treba računati kao psima puta 7. Da, tako je. To je neki moj stav. Ko je bila prva destinacija na koju si otišao? E, to su bili Filipini. To je tamo gdje si bio u Sarajevu. Da, ali ne slučajno. Čekaj, to je strašna priča, mislim. Da, to je priča koja je, mislim, ja kad sam krenuo da radim, kad sam konačno dobio tu mogućnost da snimam van Srbije, prva destinacija su mi bili Filipini i hteo sam da se vratim na Survivor ostrovo. To je neka ludačka moja teorija u glavi, kao što ću da se vratiš u Survivor ostrovo. Tamo mi je bilo najbolje. Zato što sam ja sebi dao... Znaš, jel ti kad tad u Survivoru, mnogo ljudi mi je nešto tad pričalo ono kao, sećam se da je bilo kao, ti si gađao kokos, teo da ga spustiš i sve to je kao, to je bilo super, ma ne, nije, ja sad to kad gledam doživljavam trasor blama, znaš, ono kao, imao sam ja neke stvari, znaš, neke stvari koje sam loše radio, ali tada sam jedinu stvar koja mi je bila onako u glavi, razmišljam, čeče, ja ću jednog dana morati ovdje da se vratim. Nije to to. Mislim, ja sam tu sada sa njih 10, to je. Znači, ja moram se vratim na ovo ostrovo. Nisam znao ću da pobedim, naravno. Čekaj, ali ako se ja ne varam, podatak je da si ti jedini takmičar Survivora ikada koji je uspeo da se vrati na lokaciju gde je snimano, jer lokacija se drži u tajnosti od učesnika. Drži se u tajnosti, jer ne znam. Ne znam sad kako je, ali u to vreme je bilo tako. Da, posebno tada... Na Filipinima. Filipini su zemlje koje imaju 7107 ostrova. I sad kao ti, na kom ostrovu smo bili? Na kom ostrovu smo bili. Ali ja sam imao ludačku stvar. Mi smo imali, na primjer, kada su bile borbe, dolazili su po nas na ta ostrova na kojima smo mi bili. I onda su nas vozili tim nekim glisternim speedboatima. Da. I dok su drugi ono kao gledali okolinu, sad razmišljali sve to, ja sam ono uvek bio fokusiran. Ljudi su mislili, moji saborci su mislili da sam bio fokusiran na borbu, ali ja sam sve vreme 1, 2, 3, 4, 5. Šta sam radio? Ja sam brojao sekunde koliko ima, na primjer, do nekog mesta. I onda sam ja otprilike, kad god dođem do nekog mesta, ja sam znao koliko su mi vremenski otprilike imali to. Jer sam ja još onda htio da se vratim. Znači, to nije, to je 7 godina kasnije došlo kao normalan sled. I znači, onda si šta, posle 7 godina si... Vratio sam se u tu oblast, u tu regiju, i onda sam, kažem, preko Google mape, pa sam onda sve skraćivao otprilike koliko, šta, kako, i nađem ja nekako.
dođem u to ribarsko selo Paniman gde smo bili smešteni. Tu se inače generalno snimaju Survivori kao i sva tu produkcija smeštena. I sad treba pronaći, kad sam ja rekao o lokacijama da hoću da odem na to ostrvo, oni su bili kao šta ćeš tamo? Šta ono? I ja sam jedno nekoliko dana išao, tražio neko ko hoće, neće na kraju niko. I naravno, ok, moraš da ponudiš veću količinu para. Tako da sam ja bacio te plode Survivora, znači kao što sam u svoje pare za svoje, šalim se. Ali ovaj lokalac kao može, on će da me vozi, koliko traje ovaj vožnja. Kaže on 11 sati, može. Idemo 11 sati, otvoreno more. To je u sred Pacifika. I sad, to su ti pange, one filipinski ovaj, čamci su ona dva bambuse sa strane, tandrkalo i on i ja 11 sati smo išli da... Ovaj, i on, dobro, onda zato nisu teli te voze što je 11 sati. Ne, i daleko je kao, šta ćeš tamo, znaš, daleko kaže, jel može da se desi da ukoliko je nemirno more, ne možemo dođemo po tebe 5-6 dana, mislim, ipak oni voze, ne voze ni glisere, to. Ja. Ma rekao, hoću da idem i odlučio sam da idem. I ja sam, naravno, ovaj, skrbio. I kad skrbio. Su došli po tebe? Došli su na vreme. Ovaj, došli su na vreme, ali ja sam napravio foru, pošto kad sam već tu bio na tom ostrvom, u stvari kad smo dolazili, ovaj, on je mene, pošto je jedan bio ovaj, koji me vozio, ostavio me na ostrvo i sad izbacujem ja i pirinač i onu vodu i on dao mi on neki akumulator koji nije ni radio, pa mi dao neku, sećam se, ono Hello Kitty mačku koja je ovako, mlati ovako, koja je stvarala na kao neku struju, nema pojma šta, koja nije radila isto. Potpuno i onda i posle... Čekaj, bio si sam na ostrvu sa Hello Kitty. Da, koja nije radila. E, i ostavlja me i sad ovaj, odaljava se od obale. I sad kako ja stojim na obali i onako i on... I si držao macu u rukama. Da. Ne. On se ovako odaljava i kaže, are you sure, filipinski, are you sure? Yes. Onda je posle 10 metra, are you sure? On je mene jedno 10 puta pitao, are you sure? Da, toko nisam na kraju, are you sure? Nisam ga čuo i onda je otišao. I to je to, da. I onda taj sucer sa Survivor Osnovna je bio neko neverovatno iskustvo i to je ono kad kažem... Na koji način te to radilo posle realitija? Mislim, ja uopšte ne mogu iskreno ti kažem kad je Survivor u pitanju bez obzira što sam ga radio, ali... Da. Verujem da taj osjećaj koji vi kao takmičari imate, da je to neponovljivo, da je to prosto... Jeste, Survivor iz tebe izvuče. Posebno, znaš, kada ga doživiš nekog... Ja sam pobedio u tom Survivor. Meni je taj Survivor definitivno promenio ovaj, i život. Ne samo meni, nego i svim takmičarima. Ne samo zato što se ja pobedio sam, pa samo meni. Što sam ja tad zaboravio te pitam? Jesi ti ikad dobio lovu tu za... Jesam. A jesi, je dobro. Ja sam dobio lovu. Dobio sam lovu i onda prva varijanta bila kao šta ćeš da radiš sa lovom. I sad, znaš, obično se, kupićemo kola, kupićemo ovo. A ja pre Survivora sam živeo u podrumu, bukvalno. Ovaj gde su rasle pečurke, u stvari u vešeraju koji je preuređen, ovaj znači da, stan. Da. I onda sam ono kao sve pare u stani i to mi je bilo više od svega, Brava, znaš, tako neka. Da. To je super. Ne, tako da je meni odlazak u Survivor bilo, znaš, dosta dobro to ispalo. Nekao dobijem poziv, znaš, ja ono kažem ti, spavam ono u Zemunu, u iznajmljenom vešeraju koji je preuređen ono nisko prizemlje -1, gledam ljude kako prolaze dole. Da, da, sim si ovde ti kažu, dan komšija kako što... Pečurke mi rasle, ali bukvalno su mi rasle pečurke u podu. I, ovaj, i posle toga kao dolazi poziv Survivor, kao, što da ne, idem u Filipini, nikad. Bar je toplo je. Plaćaju te, kao dobiješ i nešto, znaš, kao, pa možda i da pobediš, što da ne, ajde dobij. Da li sećaš te prve epizode koju si radio, šta ti je bila tema? Da li si to predstavio samo kao tvoj susret sa mestom gde si učestvovao u reality programu ili si već imao neku zamisao šta bi dublje hteo da obradiš? Ne, ja sam te Filipine, odnosno prvu tu epizodu radio tako što sam, kažem ti, teo sam samo da napravio sam paralelu, ono kako je nekad ostao izgledalo ovaj, sa ljudima i ranije i to neko moje iskustvo. Tu ima mnogo emocija, stvarno ima mnogo emocija i ovaj i obično mi ljudi kao pa moguće da se onoliko plakao sad ovaj u tim epizodama. Ja sam tu snimio 4 epizode, ja sam svaku epizodu plakao. Stvarno. I onda gledam ovako pa rekao moguće, znači i sad iz ovog ugla sad kad gledam, znači ne radi me toliko ta emocija, ali da. Tada u tom momentu kada ti dođeš kad se vrate ono fleševi iz prošlosti i svega toga, stvarno nije sve znači možda će mnogi sad reći, ma jese, šta pričaš, znaš, šta bolaš, ali stvarno jesu tako ljudi koji su, kad si na jednom mestu toliko dugo i kad stvarno, kad te lomi sve, kad se boriš sa samim sobom i sve to posle ti se vrati, stvarno je takav osjećaj. Ba, šta si sve obišao od zemalja, kontinenta? Mislim, uvijek je neka egzotika, ali... Da, pa pazi, bio sam na svim kontinentima, sem Australije. Aziju, ja mislim ja odem još jednom u Aziju da bi trebalo mi daju pasoš, ono kao stvari da mi daju ono vizu za sve zemlje, pošto Aziju sam jedan. Za uvek. Aziju sam celu uradio. I sad sam se nešto fokusirao na Južnu Ameriku.
Sviđa mi se ta područja Amazona i plamena i sve to, ali meni su uglavnom fokus plamena. Da, to sam video, da uglavnom si sa plemenima raznoraznim i da nekako meni to kao neki ono Branko Kockica za Amazon. Ti dođeš, klinci odmah skaču oko tebe, svi te obožavaju. Moja sreća je ta verovatno što moja pojava verovatno utiče na klince, ono što ti kažeš, ono daš, ja obično da god se pojem u plamenima, matorci su uglavnom namrgođeni, a klinci su uvijek super odreaguju, a ja više volim ono sa desnom, oni su najiskreniji. Znaš, on će da ti kaže, smaraš mu, neću, on se okreni i ode. A ovi, one, matorci trpe, pa to... Matorci su kvarnjaci. Da, znaš, i onda to izgleda onako. Onda sa decom i onda kaže ti, uglavnom, u tim plemenima, ja najbolje priče, najbolje stvari u plemenima sam istražio i našao tako što sam ono sa decom i mi idem u kroz džunglu. Imaš ovo pleme gdje su Mentavaji, gdje si bio dva puta. Da, to, da. Šta je tu, to se čak i sećam, to sam i gledao, ali mislim da sam gledao drugi put kada si bio kod njih. Da je tu ostvorena neka emotivna veza tolika da si ti želeo da se vratiš. Ako se ne varam, čak si dao obećanje jednom od ove dvojice klinaca da ćemo biti kum na venčanju. Nisam mu ja dao obećanje, nego sam rekli to mora. Dobro, ja kao nek ispadne kao te neko pitao. Ja sam otišao tamo prvi put, to je pleme Mentavaj, i htio sam da ostanem tamo neki oko 7 dana, napravim priču o njima, i onda sam se otrovao tamo. I to je naj... Mislim, to je ono... Tu priču sam već ono... Ti se otruješ, si pio vodu iz... Da, pio sam vodu iz... Nedavno prokuvanu vodu iz... Reki. Iz potoka. Iz potoka u džungli, koja je bila zaražena sa... Odnosno, tu divlje svinje uriniraju, radi šta već stvari, ali na kraju je bila ona bakterija iz izmeta divlje svinje. I kad me pitao šta si jeo, odnosno pio. I onda to je bilo, mislim, ja sam bukvalno posle te vode, ja nisam bio dobro jedno dva dana. Tu te lečio šaman. Da, šaman je pokušavao da me spasi. Sad je on nije znao šta je, ja sam imao groznicu, povraćao sam. Znači, to je bio moment kad sam ja shvatio, to je to. Znači, ono moment u životu kada shvatiš, ovako ležiš i kao, to je to. Je li istina ti je palo na pamet, Bože, ja umirem, a ovo niko ne snima? Jeste. Da, to je... Što li si dao šamanu u kameru? To je bilo tek posle dva dana kad su mi uspeli da me izvedu... U razvore, evo kamera, snimi ovo i pošalji u United Media. Da, ga šalji. Ne, to je bilo posle dva dana kad su oni meni izvukli iz džungle kanuima do prvog sela. Ja dolazim, ono, doktorka neka razmjer, ono, doktori bez granica iz Indije, doktorka na infuziju i to, i nekako sam izvukao tu živu. Čekaj, kad si ti u cijeloj toj frci došao uopšte do nekoga s kim možeš da se sporazumeš? Ko zna engleski ili šta već, ne znam. Nema, mislim, dovoljno je da vidiš moje stanje. Znači, ja sam bio čovek na samrti, bukvalno, i oni kad su vidjeli to, nažalost, strpali. Je li istina da je on bio, da je šaman bio zabrinut što si dehidriran i onda te hidrirao istom ovom vodom od koje si... Da. I onda je to tako išlo u krug, znaš, ali ja nisam znao, znaš, ja tamo mi malo kao možda bude bolje, a on mi našao... On te zalije, pa idemo. A on kroz list banane ovako, op, rekao, ne, čoveče, samo to ne. Ali, i onda se naravno, moja tvrdoglavost i želja da snimim sve što želim. Onda sam shvatio, rekao, nisam završio priču, ostao sam dužan priču. Ne. I onda sam dve godine kasnije, sam se vratio ponovo u isto pleme, ali sam sad bio na mnogo duži vremenski period, otišao sam na mjesec dana. I taj povratak moj u pleme Mentavaj je, mislim, najgledaniji od svega što sam ja do sad radio. I jer smo se mi, ono, oni su se iznenadili sa suštini kad su mi vidjeli da ja dolazim ponovo. Ja mi se vrati pitali šamana kako je ovaj capljub u razredu, poslali ste ga vamo, ali nema leba tu. Ali pazi sad, ovo je jako bitna priča, pošto šaman ima svoje ogrlice koje u svakom periodu, odnosno u toku godine, za neki bitan događaj koje mu se desi, tako reći, ima ogrlicu za plemenski imunitet. Da, ima te ogrlice. Onda ima te ogrlice koje, po pravilu, nikad nikome ne daje i on to slaže ili ih nosi kod nekih ceremonija ili ih drži umi, to je njihova kuća. I onda kad sam se ja vratio, on mi je skinuo tu svoju ogrlicu, dao mi tu svoju ogrlicu i rekao je da sam sad zapravo pravi prijatelj i da njemu žao što nismo uspjeli da... Wow. Što nisam da na pravi način prikazao ljudima i svetu kako zapravo živi njegovo pleme i da prikažem njegovu kulturu i dao mi tu ogrlicu. Je li to ogrlica ili... Ne, ovo je ogrlica od Bušmana. A ona ogledica mi se nije slagala u outfit, pa ja nisam zato sad stavio. A, dobro. Izabro si više ovaj bušmanski outfit za večeras. I tako da smo mi ostali. I onda kad mi je dao tu ogledicu, rekao, ti se danas ne zoveš Andrej, od sad si Đori. Đori je Mentavaj ime i onda moraš da ga promeniš, jer su bili zli duhovi, zapustili, loše ime bilo. I da kucnem do kraja snimanja, nije mi ništa bilo. Ti razmišljaju o tome uopšte da loše ime, a uopšte nije tvoje ime?
Pa da, jeste. Promenio sam. Jeste. Ne Đori, nego ovo Andri. Jeste, pa i to sam promenio. To je sve završeno. Pa to ti, ali bio si pre toga Vlade. Vladimir, tako. Vladimir, da. Da si ostao Vladimir, možda ne bi pio ovu vodu. Morat ću da menjam sa svake godine. Dobro, šta je sad aktuelno, Đori? Ja mogu te zovem Đori. A možda me zoveš ako znaš da pričaš mentavaj. Ne znam, ti možeš pričaš mentavaj. Ne, reci nešto na njihov jezik, molim. Možeš bilo šta jer ovde niko ne govori njihov jezik. Da, mogu da kažem. Možeš slobodno kažeš što god hoćeš. Ovaj, pa ono, Siripoku je prijatelj. Aha, tako da, Siripoku. Siriboku je... Siriboku. E, oni, jednostavan je jezik u suštini, ta deca i mentavaja su jako bistra i pametna. I ne znam da li si uspio da pronađeš deo gde oni baš pričaju, čitaju na srpsko, čitaju srpski bez... Evo imam jedan insert, pa ako hoćeš da pogledamo. E, može, znači to bi... Evo, puštamo odmah. Đori, ti si naš veliki prijatelj i mnogo nam je bilo lepo u posljednji 30 dana sa tobom. Naučio si nas mnogo toga, a mislimo i da si ti puno naučio od nas, da je lepše nam je. Najlepše, znači čitaj sve. Uhvatili veliku ribu i kada smo te posle dve godine ponovo videli i žagrlili ispred naše ume. Mnogo te volimo i nadamo se da. Čas, jutnog dana doći ponovo jer ovo je i tvoj dom, a mi samo za fek. Tvoja porodica srećan put Đori. Đori. Vidimo se. Bye bye. Bye bye. Zdravo. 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 Kejan. Odo Đori. Ajde. Ja. Bye bye. Bye bye Đori. Iako tako ne izgleda, ali toliko mi je teško da se ne usuđujem da se osvrnem, jer ne želim da vidim tugu u njihovim očima. Ali, morala sam. Evo još jedno za kraj. Da, Đori. Vidimo se. Zdravo. Da, Đori. Zdravo. Drugi put se vidimo. Drugi put. Drugi put. Hvala. Hvala. Masura bagata. Masura bagata. To je hvala. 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 Ajde. Vidimo se. Bye bye. Hej. Masura bagata. Masura bagata. Bye. Bye. Od ovoga može da se rikne. Mnogo mi je teško, ali vreme je da Đori ide kući. Dobro, Đori, to je prvo spektakl kako su naučili srpski da... Neverovatno, da. Šta je rekao Šaman, ili bio zadovoljen epizodom i to? Pa, znaš, kao nisam mu još prikazao, da. Nije poslu Gavrana, kao što je Đori sve bilo. Nije, znaš kako, oni imaju, pošto, naravno, ja kad idem na snimanje, nosim laptop, prebacujem materijal. I onda je to poseban doživljaj kad ja sad prebacujem materijal i obično to bude noću i onda mi pojedemo jednu turu crva, malo i to, na vatrici i onda tu tako crve kao kokice gledamo tako što smo snimili tokom dana. Tako da njima to laptop i to oni već... Spektakl, da. Oni su inače videli sirov materijal pre nego što je izašlo. Oni znaju epizodu pre emitovanja. Pa to. Kaži mi, da li svuda to ekscentrično kada je hrana u pitanju, ono sad neke... Osnovne stvari koje bi brinule ljude, na primjer, odeš me, gde pereš zube ovde, kako pereš veš, gde se tuširaš? Ne pereš zube. Da. Ne pereš zube. Po idealka za tebe. Ti treba snimati, možda. Čovjeka koji odgovara, ispunjava uslove iz oglasa. Šalim se. Pa ne, znaš kako, naravno, pereš sad ti, imaš četkicu zube, pastu, ponešaš sa sobom, nađeš negde vodu, opereš zube, nije to, ali je... Ja konkretno i zaboravim na te stvari, od njihovih aktivnosti, onda kao oni ustanu, odmah idemo u lov, uvijek, znaš, ko će sad razmišlja o pranju? I loviš sa njima, šta? Da, da. Šta se lovi, šta je... Pa oni obično imaju te divlje svinje. Da. Divlje svinje, oni love majmune.
E sad, sad tu je ne, na šta? To je opasno ako se ne vreme, tako? Ne, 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 vidi. Ljudi obično sada, kao kad sam bio sa bušmanima, i bušmani ono isto love babune jer imaju velike izvor masti i sve to, ali oni ne love oni iz sporta ili iz zabave i svega toga, jer oni su u tom okruženju gde stvarno nemaju nikakav drugi izvor hrane. Da. I oni su prinuđeni na to. Ne kažem ja da oni sada nemaju, znači imaju oni uzgajani razne kulture. Ali, znaš, moraš nekada ubaciš i meso. I nešto konkretno, mislim, znaš. Da, vrlo zanimljivo, znaš, to mi je onako... Da, u stvari... Ne, ja sam imao isto prvi taj ono kao gard, kao kao majmun, znaš, ali posle, znaš, i onda oni imaju u tim... Ne, različno, generalno ljudsko biće i treba da funkcioniše tako da jede samo kad je gladan. Znaš. Tako je. To, recimo, moj najveći problem da dođem do tog nivoa. Da. Tako da bi možda mogo ja malo u ovo pleme dobiti. Mogo bi malo da se davikaš. Znaš, ne kažem ti ja ni da sad, znači, ja potpuno suđujem lov, ja sam protiv toga, znači, lov u vidu ono kao lov, lov. Ma dobro, dobro, ljudi, ljudi žive u jednom, mislim, jasno, nemaju da, supermarketa. Ali, to ti ono, znaš, ko smo mi u suštini da osuđujemo to, da oni već tu koliko živi i te njihove. Znači, ja sam, kad sam krenuo da radim, meni su mnoge stvari bile čudne u nekim kulturama. Znaš, naiđem na nešto, ne znam, sa bušmanima, oni, ono, pojedu živog jarca. Da li je to osnovna ideja tvoje emisije da u stvari predstaviš te neke narode i kulture koje prosečan Srbin nema priliku nikada nigde da vidi. Jeste, da. I da je tu negde ono da mi otprilike shvatimo kako se živi svuda i kako to može da izgleda. Da. Jeste, to je bila poenta od početka. Znači, ja nisam ono kao, kad sam krenuo da radim ovo, nisam htio da napravim klasično ono kao putopis tu emisiju, da ću ja sad, znaš, ono kao, ovde možete, u restorani su vam ovde, ovo je ovaj spomenik, znaš. Bilo bi, nije loša ideja, evo razmisli. Ajde. Da iskombinuješ ta dva. Pa, kombinujem ja sad, sad sam počeo to kombinovati. Ja ću da putujem sa tobom i da radim restorane, kafane, hotele, a ti cepaš ovamo, razumeš? I onda spojimo u montaži. Da, dve priče. Ali znaš šta bi još bolje bilo? Ako već hoćeš da radiš to, restorane, hranu i sve to, ti ideš sa mnom u Plamena, pa da ti onda radiš tu, to bi mi bilo super. Pa da mene kuvaju, a? Evo, može, jedan primer. Naprimer, specijalitet kod bušmana je jaretine. Ja sam bio, kad sam bio kod bušmana... Ti kažem nešto, ja znam priču ajde, o bušmanima. Ja znam priču o bušmanima i volio bi da ispričamo malo. I zašto sad imam, vidi, reći ti nešto. Mi što radimo u studiju, mi smo u ozbiljnom paklu, znaš. Da. Ja sad znam da ja imam 3 minuta do reklama, znaš. Mm. A bušmani su priča koje ne možeš ispričati za 3 minute. Dobro, naravno, definitivno. Pa bih ja ostavio bušmane za posle reklama. Ali ostaje ova ponuda, ako imaš neku tu destinaciju gde ja mojom konstitucijom mogu da izdržim 5 dana. Mm-hmm. Može. Može neka Latinska Amerika, to bi ti odgovaralo. Recimo, ne daj Bože, Kosta Rika, naprijed. Tako da, ja, evo kažu iz režije, samo ne Meksiko. U sedmom bio Meksiko, onda oni to zovu meksički scenariju. Nije važno. Aha, dobro. To je neka naša interna priča. Da, u svakom slučaju, gde god, ne veze, ići ću je ova neka egzotična mesta, samo da ne bude nešto gde debel čovjek ne može da preživi 5 dana. Ma, ili da mu dvedeš neko pleme, oni budu u fazonu, da ona donosi nam svinju. Ne, može svuda da se preživi, verujem. Znači, nema to neka priča, da ne može, svako svuda može da preživi. I to je tvoja poruka. To je to. Dobro. Onda ću 2 priče da ostavim za posle reklama. Covid može. I Bušmana. Može. Hajde. Ostavite s rama i posle reklama. Andrej Maričić ima još zanimljivih priča. Zabavlja vas Ben Dane Štajdohr, peva Ana Štajdohr, gitaru svira Mlađa, bubanj takođe. Ostanite sa nama. Ti moraš nekako plemenu da se svidi, znači oni moraju da te prihvate. Oni su jedno najpoznatije afričke plemena koje uopšte nije gadljivo na pare, znači za pare sve može kod nas. Vodiš jarca na klanje i... Da, pa negde bio negde oko 500 eura. Što kaže Bane, mogu si da ga voliš za tebe. Da, polni organ te životinje koji oni jedu sirov, jede najmlađe muško dete u plemenu. Tradicija je dalaže da gost pojede. Vidim. Ja sam bio tamo 7 dana. I onda svih ovim ženama otišao skupiti korenje. E, ali, slušaj sad ovo, to je posebno čast. Rečenica koju ne treba reći komši narkodileru. A da me upoznaš s Lukasom. Last night the DJ saved my life from a broken heart. Last night the DJ saved my life. Last night the DJ
car. Didn't get very far, I know. Because I had you on my mind. Why be so unkind? You got your women all around, all around this town. But I was trapped in love with you, and I didn't know what to do. But down on town on the radio, find out all I need to know. Check it out. Last night the DJ saved my life. Last night the DJ saved my life from a broken heart. Last night the DJ saved my life. Bušmani su mi. Hoćeš popiš malo vode? Čisto je, verujem. E, to da proverim samo. Ne, ne. Dobre. Bane je fekalijama puni vodovod iz studija 5. E, pazi, na te ljudske fekalije verovatno sam i jogurt. Da, to već, to nije ništa. Pošto pijemo beogradsku vodu. Da, sve je okej. Nagutali smo se svega i svačega. Voda je najmanji problem. Ta priča o bušmanima mi je strašno interesantna. Ona je bila interesantna prvo od onog čupkanja, da je onaj klinac te stalno nešto čupka za dlačice. Da, pošto oni nemaju dlake. Oni nemaju uopšte dlake? Ne. Pa to je rajski. Da. Niko, ni muškarci, ni žene. Ne. Znači, onda je to njemu bilo zanimljivo. Mislim, sa bušmanima je... Bušmane sam radio pre Mentavaja. I sam sam tražio neko afričko pleme koje je autentično i koje baš žive tim načinom života kakav sam ja zamišljao da žive ono afrička plemena. I onda kad sam našao tu skupinu bušmana, blizu Serengeti... Jer Zuluji su na vlasti pa su ispali iz kombinacije. Da, kad su posle one reklama i filmova, da. I onda sam ja njih pronašao, oni su lovačko sakupljačko društvo i stalno se kreću po obodu Serengeti. Ja sam tad snimao Serengeti, ono safari sam neki radio i onda sam uspio da ih pronađem tu i onda sam bio sa njima nedelju dana. Tad bio, znači, uskoro, bio je moj rođendan. I sad kao, znaš, moram nekako, jer ti moraš nekako... Moraš da obeležiš nekako. A ne, ti moraš nekako plemenu da se vidi, znači oni moraju da te prihvate. Da, da, da. I sad, naravno, hrana ti je uvek broj jedan. Mislim, džabe što sam ja donio. Ja sam donio i ugali, odnosno kukuruz, mlevni kukuruz, to je za ugali, odnosno naš kačamak. Da. Donio sam ja to, ali, znaš... Nije to to. Mora još nešto. I treći dan ja podižem dron. Samo podizanje drona je samo po sebi bio spektakl. Ne, nije bilo, nego ja kad sam podigao dron, to je samo ovako nestalo sve. Stvarno? Da, samo su se razišli, ali posle smo se, znamo šta je. I podijem ja dron i sad oni žive na teritoriji, dele teritoriju sa Masajima. To je znači pustinja, šikara, znači nema ništa. Čekaj ti Masaji, to je neko nezgodno pleme. Masaji su ti najnezgodnije afričko pleme. I oni gaje stoku. I oni su jedno najpoznatije afričke plemena koje uopšte nije gadljivo na pare. Znači za pare sve može kod Masaji. Opa! Da, tako je. Oni idu i trguju i sve to. Znači pare može. Na prednjacima. E, podižem ja dron. I sad podižem dron i sad podigao sam ga da vidim gde su Masaji otprilike. I pronađem ja gde su. E, dobro, spustim ja dron. I ja kažem mojim bušmanima, rekao ja idem. I sad šta sam ja njima objasnio, nemam pojma. Ali sam ostavio i kameru i sve to. Znači, samo sam ponovio neku malu GoPro kameru sa mnom. Čisto ono da bude tu, ako znam, nećem ono usput, znači ono. Da. I kao ponao sam neku... Znaš kao ako te ubiju da ovi mogu imati medijalne opreme. Jer ovako, znaš, nismo znali šta je kamera. I dolazim ja, prolazim kroz tu pustinju i posle jedno dva sata stižem do Masaja i sad vide belog čoveka, duga kosa, ja ovako stojim ispred njih i on je ovako sad ispred sredničega, kao šta oni. Oni su svi, pazi, ja imam 190. Oni, niko nije ispod 2 metra. Oni su svi, znači, još plus ono sa kopijima, sa mačima, ovako stoje. I ja kao došao i sad iz iskustva, ono kao znam kad vide pare, su to ja kao idem i mlatim ja parama. Naravno, mole, velika greška što je Maričić išao i mlatio sa svim parama koje je poneo.
I kad su videli kao može, ja sa njima hoću da objasnim da hoću da kupim kozu, odnosno jarca. I na kraju sam ja tu nekako napravio neku trampu, uzimam ja to jarca, oni mi dali čak i povodac. Opa. Mada za te pare koje sam platio jarca mogli su da mi daju... Povodac i mogu bude i kožni. Pa mogu je šta god. I ja lepo sa jarcem kroz pustinju, dva sata, jarac i ja. Čekaj, ja sam njemu pričao sve me, rođače, neće ti se dobro završiti dan, ali šta ću, mora. Tako da je. Čekaj, dve čuke vodiš jarca na klanje i... Da. Jesi mu objasnio sve? Pa, znaš ono, kad ti tu sad pričaš, znaš, ideš i sad ti tu kao... Naš, mislim, brate, nekako... nisi ti ništa kriv. Nisi kriv, ništa, ali šta, mislim, moraš, kad tad bi završio... Ja moram ti pitan koliko si platio jarca, nemoj se ljutiš, ali... Jarac je bio tada kada bi se preveo negde, pa u tanzanijski, ja sam negde, evre, pa negde bio negde oko 500 evra, tako ne? Što kaže Bane, mogu si i da ga voliš za te pare. Da. Da, znaš šta, ali ja sam bio, znaš ono, jer ja sam, znaš, u tom momentu... Jasno mi je sve, normalno. Rođen na nje, ne pitam šta košta. Pa kao, rođen. Normalno. I onda taj moment kad sam ja došao u pleme, kad su oni videli jarca, to je bilo, a, znači, krenuli svi da ga maze, ti bi pomislio, to je kućni ljubimac, maza jarca, iako je bio super. I ja se okrenuo, znači, otišao da uzem kameru, znaš, i vratio se kod nema jarca, a jarca dole. Jesus. I čekaj, jeste pojeli jarca? Jeste, ali oni imaju, znaš šta, oni imaju, pošto oni žive blizu jezera Jasi, to je Slano jezero, to je jedini izvor vode koji imaju, znači ne mogu da piju vodu. Dobro. I jedini način, bušmani generalno su poznati po tome što ne piju vodu, nego su vodu nadoknađuju iz korenja koje jedu iz zemlje, da. Što je za nas potpuno nezamislivo. I naravno, oni su tog jarca, mislim, sad ono, znaš, ne znam kako da kažem, oni su ga cedili dok nije izašla posljednja kap krvi iz njega. I onda su svi u krug i pili tu krv, da. A čekaj, su ga pekli ili su jeli sirup? Čekaj. I naravno, ta krv je došla i do mene, bila, naravno. Jesi bušman ili nisi? Da, da. A, to je najmanji problem, ta krv što sam povedao. Ove... Jesi kucna, jesi? Pa, da. Pa, mislim, šta sam, moraš. Dobro, posle, da, da. A, posle. Pazi, da, posle. Ne, dobro, da, da. Sve, da, nisam, da. Krenuo sam na tu stranu i onda sam poručio. I onda, znaš, kad oderu tog arti sve to, znači, oni ništa ne bacaju. I onda je, po njihovom to neko pravilo, znači kada je jarac u pitanju neka životinja koja je mužjak, polni organ te životinje koju oni jedu, sirov, jede najmlađe muško dete u plemenu. Mislim, ovo sam ispričao na najblaži mogući. Da, nadam se da nisi ti bio najmlađi. Ne, bio je mali Šida, to je bio moj najbolji ortak tamo. Šida. Šida. Da, on je bio moj najbolji ortak, on je bio tamo. Ja sad ga vidim, ja to nisam znao. I sad vidim, oni tamo, ono kao, kako su tog jarca, već šta sam uradili, i sad kruži tu ona džigerica sirova. Dobro. Dolazi do mene, kao ja uzimam, jedem ja tu sirovu džigericu, ovako i pogledam Šidu, a on ovako musa, ovako sav tu, i rukice mu, reko, šta jede? I ovako drži i žvaće, i žvaće, reko, šta žvaće? A ono žilovo, a? Kad sam prišao, onda sam vidio šta žvaće, i onda nije mi bilo jarca, reko, kako? Jel mora da ga... I onda si, da, sve pojede. Oni ne bacaju ništa. Bukvalno ne bacaju ništa. I onda još, ako misliš da je ovaj polni... Jel to za snagu? Kako oni to obećaju? Da, oni to obećaju kada... Jer on je još ono, mali, nerazvijen. Znači, dobit će tu sirovu snagu koju treba da dobije kao pravi, odnosno ratnik, odnosno član... Da, ništa kao džoka, da, to je... Da, ali nešta je fora. Ako misliš da je polni organ, ovo je nešto najgore što su oni pored jarca, nije. Zato što oni sada, govorim ti, znači da oni nemaju vodu. Dobro, vodiš me ka tome da su praznili i bešikove rode. Znači, oni imaju neku tamo neku posudu veliku i oni kad izvede, znači, creva, iznutici, sve to, znači, nema tu da se čisti. Sastav treba, znači, samo ubace u to i stave na vatru i oni to zovu zelena supa. I oni, i sada, slušaj sad ovo, ta zelena supa, poglavica koji mi je objašnjavao što ne rade, to je po njihovoj tradiciji, oni tu zelenu supu kao jednostavno, jer to je po njihovom nekom ritualu, to je njihovo to čišćenje kao. U suštini, mi znamo da to nije čišćenje, to je klasično trovanje, kao da ti jedeš fekalije i naravno oni misle da se to pročisti, da su onda zdravi. Supa je zelena od... Povraćaju posle toga. I samo vidiš posle toga, svi ono kao jedu tu supu i sad oni tu srču tu supu, ali... Nemaš ti taj ono osjećaj, znaš ono, misli, znaš šta jedu. Ja prilazim kamerom, ja na 3 metra osetim, znaš šta je. Da, da, da. No je, oni to, znaš ono kao kad sam mali, ponovno stane u tanjiru supa, pa ti kao uzmeš. Da, pa isprziš. Da, ponovno kao još. Pa ti baba kaže kašikom, nemoj da se učeš tanjira. Malo puliš i oni, i posle jedno 3-4 sata, svi leže i povraćaju. Znaš ono, svi se, i ja u jednom momentu ovako sam više ono, bilo ih je, u tom momentu, bilo ih je 18 u plemenu. I posledno, kažem, 3 sata posle toga su jeli, svi su polegali.
I ovako stojim ovako, znači, nadrealna scena, ovako stojim sam iz nje, oni kao da su mrtvi, a ja stojim ovako u srpašini, u sred ničega, ovako sa kamerom, i kao, šta da radim, znaš, kao, šta se dešava? Čekaj, li jao neko meso? A, ne, ali, pazi, to pojedeš prvo, to ti je supa, razumiješ? A, supa je kao, to, supa, kao to po predjelo, da kažem. To predjelo, znaš. Ovaj, i onda, pošto ovaj, je bio veliki jarac, to je bio deo njihovog običaja, ja sam rekao, ne, e, sad, pošto je... E sad deo naših. E sad naš. I onda smo napravili velike ražnje, oni su napravili velike ražnje, onda smo ovaj, celog jarca ovaj, ispekli. I to je nestalo ba, vrlo brzo. Ovaj, i tako da je to bilo, onda smo posle igrali. Bilo koliko je ovo malom trebalo da izjede ovo? Vrlo brzo. Vrlo brzo. Znači, a? Vrlo brzo je, to nisi ni svjestan. Znaš šta, kad, u takvim uslovima, ja sam bio sa njima samo 7 dana. Šta bi ti radio da su rekli tradicije da laže da gost pojede? Vidim. Ja sam bio tamo 7 dana. Posle 5. dana, ja bi bez ikakvog razmišljanja kad se uradio to isto što. Da. Znači, to ti je ona stvar kad... Mislim, ti si navik, otvoriš frižda kao... Da li ti sad kažeš, ja bi uradio isto, da li misliš na ono što je jeo klinac ili na zelenu supu? Mislim da bi i jedno i drugo. Ali iskreno, zato... Pazi. Ja ne sumnjam uopšte. Ja kao debeo, ja bi posle 3 dana verovatno jeo. Ali pazi ovo, ti... Voda. Tečnost. Naš, dobro, ali nemaš... opet, znaš, zelena supa... Pa dobro, zelena supa, ajde, znaš, ono, biraš, nemaš... Ne, jasno mi je, jasno ja sam mi je išao sa njima, ne, pazi, ja sam išao sa njima i morao sam da jedem i da radim to što oni... Ne, naravno, kad si u Rimu, ponoši se kao Rimljani. Znaš, i sad ja ono, znaš, oni iznesu, oni sad odu, sad sa ženama sam išao tražim korenje, jer žene traže korenje, muškarci idu u lov. I sad sa ženama u korenju, oni nakupili korenja, sve srećne, super, kao gozba, znaš, ja sad vidim ono kao... Čekaj, izvini. Znači, ti si došao kod ljudi, kupio im jarca, uposlio ih da glođu onu stvar i da jedu... Nisam ih ja uposlio. Da jedu fekalije i onda svih onih ženama otišao skupiš korenje, vete da... E, ali, slušaj sad ovo, to je posebna čast. A, izvini. Slušaj sad, posebno zove kad... Kada žene idu u potragu za korenjem, uvek ide jedan muškarac iz plemena da ih štiti. Da, dobro. Posle četvrtog dana otišli su u pleme i onda je Šakva poglavica rekao neće nikad ide od nas, dao mi je mačetu. Iako nije znao da sam ja i survivor mačeta, men, ja već bratam mačetu, to je bilo to. I onda je to bilo posljedna čast i privilegija, znači samo je rekao kao u fuzonu idi, prepuštamo ti sve žene, sigurne su sa toga. Pa dobro, to jeste velika čast, verujem u tom svetu da je to zaista... Jeste, to je, znaš, to sam možda, znaš, ono vidi sad kada pričamo, sad delo, znaš, malo... Ma ne, dobro, ja se malo šalim, ali mislim, ali u tom momentu, znaš, kada ti od takvih plemena i toga dobiješ zapravo tu čast, jer onda dobiješ tu privilegiju da radiš ono što oni generalno sam radi, ne prepuštaju nikome drugome, to znači da si uspeo da uradiš ono zbog čega si došao, što je najbitnije, znaš, zato ja ne vodim nikoga sa sobom. Pa dobro, bilo bi da, bilo bi da. Jer znaš šta, oni jedva prihvate mene. Sad ja treba da razmišljam da će prihvate, recimo, tebe kao snimatelja ili to. Tebe bi prihvatili sigurno... Sine, od mene zelene supe za 5 dana. Ima da odnesu i masajima da klopim. Ali, brate, zaista, da, to je vrlo interesantno iskustvo. Kad je krenulo COVID i ovo sve, sećam se kako svi smo bili u nekom haosu i onda sam odjednom vidio da je moj brat Andrej zarobljen na aerodromu negde. Pa, mislim sam, ja, o Bože, COVID... naravno da će on čovjeku ovo da se desi. Ne, znaš kako, ja, pre COVID-a, pre COVID-ne ere i pre života COVID-a, moje pustolovine su bile vezane za erupcije vulkana. Ja. Šta znači? Znači, ja odem u zemlju, snimim vulkan, vratim se, on proradi. I to se tako desilo, na primjer, ja sam, na primjer, u Indoneziji snimio Ana Krakatau, to je potomak, odnosno prevodu beba Krakatau, o veliko Krakatau koje je eruptirao davno i koje ima preko 200 godina, otprilike je bio star. I ja sam tamo odradio sve to, snimio Krakatau, vratio se i posle 10 dana, eksplozija se desila, razno se ceo Krakatau. I ona je proizvezna, da. Onda u Indoneziji sam snimao, bio sam zarobljen na Bali u 15 dana, zašto je proradio Agung vulkan, isto koji nije proradio 147 godina. I tako to može da se nastavi. Da. I onda je kao došao COVID i rekao, dobro, aj sad nije makar vulkan, nema za onda je COVID. Ali nešta, to je taj period ono kada stvarno, mislim, nas su tada ono, zatvorili, napravili frku kao bilo je 20 zaraženi, znaš. I onda sad kao, sad ima 10.000, kao nije ništa, znaš. Pa ne, dobro. Da, nismo znali. Pa ne, naravno, mislim, iskreno ti kažem, ja generalno najviše i zameram uvek
državi i tom pristupu virusu koji je varirao od niste vre shopping do svi ćemo da pomremo. Da, to su do... bile one, znači, nije bilo ono kao... I onda kad smo došli na 60 mrtvih dnevno, bili smo u fazonama, dobro, stan zbali ovaj. Pa da, kao, ajde nekako. Da, 5000 dnevno, ukinut ćemo mene. Pa da, to je kao gripa, može, ajde, kao, to će se... To je pretpostavljeno strašno, mislim, pretpostavljeno. Uticalo je na sve... na ceo show biznis širom sveta, uticalo je na svaku emisiju koja se radi u Srbiji i van Srbije, ali čini mi se da je posebno moralo da pogodi tvoju emisiju jer nema putovanja. Jeste, to je bilo, mislim, ja sam pre COVID-a, možda i sam znaš koliko ti unapred moraš da razmišljaš o snimanju emisijama i pripremama. Znaš, ne mogu ja sad da kažem, sad ću da snimam Urugvaj, idem sledeće nedelje. Nego je to možda sformuliš ovako, sad ću da snimam Urugvaj, idem za 7 meseci. Mislim, da. To je to. I onda sad ti, znaš, a ja, ono, kako, kad je krenuo COVID, znaš, ono, zemlje su se otvarali, zatvarale na jeste, menjalo se za, u mesec dana. Onda ja kao razmišljam šta da radim i sad, pošto ja toliko manijakalno pristupam svemu, i onda sam rekao, ok, ajmo ovako, spisak svih zemalja koji su možda otvorene, kao ono, narandžasta zona, može. I onda sam za svaku zemlju radio pripremu. Tako da, sad ja imam negde oko 10 zemalja koje su... Kad si radio prvu epizodu posle COVID-a, jer si ošli rad, snimao novi serijal i kakva situacija je, ne znam. Da, jesam, pa prvu epizodu sam snimao na Zanzibaru. E sad na Zanzibaru, sad će kaži, Zanzibar, pa koji Srbi nije išao na Zanzibar, svi idu na Zanzibar, ali Zanzibar... To je neko ludilo u zadnje vreme, da to sam primetio. Jeste, ali Zanzibar iz mog ugla, se postavilo ludilo sad jer su krenula najezda Rusa. To će vjerojatno se proredi. Pa da, sad naš kao sada. I onda je bila varijanta kao idem na Zanzibar, snimam Zanzibar, ali ću ga snimiti iz nekog mog ugla. Mislim, ja nikad ne snimam turistički ili sad. I onda je stvarno bilo super. Došao sam na neko ostrvo Pemba koje je izolovano, znači koje bio sam jedini stranac na tom ostrvu i još sam došao u vreme Ramazana. Oh. Tako da sam 15 dana jeo hleb uvijen u kineske novine na ulici. I tako nešto, ja sam našao neki kikiriki puter koji sam ponio iz Beograda. Ništa nije radilo. Tako da mi je bilo jako super na tom ostrovu. Uopšte koroni nisam ne razmišljao, znaš. Da, ali šta je za tebe, na primjer, ne znam, mora da ima neko mesto koje ti najdraže. Mislim, svi mi kao radimo, sve epizode su nam kao deca i sve su nam drage, ali svako od nas ima... Misliš, vezano za snimanje neka... Mislim, baš za ovu tvoju emisiju, koju bi ti izdvojio kao, ovo je ludilo. Zbog ovoga, zbog ovakve emisije ja trpim sve što trpim, ne jedan, ne kupam se i šta je. To su definitivno mentavaji. Da. Da. To su oni, apropo toga, pričali smo o tome, da smo se toliko zbližili. Mi smo se toliko zbližili, ja sam sa njima, u to kad sam se vratio, to je već ono kao postalo toliko prijateljski. Znači, mi smo se svađali u toku dana. Znači, mi se svađamo, posvađamo se ono kao da, znaš, ono kao živiš sa familijom. Porodica, posvađamo se, da. On, ne pričam ja sa njim, ne pričam ja sa mnom. Deru se na mene, ja na njih, kao odemo okrenem. Znaš, i te neke stvari, ja sam to sve snimao. Da. I to je bilo super, znaš, to kako se razvijalo. I sad, kažem ti, Roba i Pitet, glavni junaci cijele priče, to, ova oprašta što smo gledali, oni su se u tom momentu tu, oni su stalno, kroz ceo serijal su veseli, nasmeni su, stalno se zezaju. Međutim, ovde su potpuno ozbiljni. Zašto? Zato što su oni, kad su saznali da ja idem nazad, oni su se naljutili celu noć. Nisu pričali sa mnom. Celu noć su bili okrenuti leđima od mene, pošto kako smo spavali zajedno, spavali smo okrenuti jedno ka drugima na podu i gledamo i pričamo tako neke stvari. Ne, oni su se okrenuli, znaš, onako, naljuti se, neću. Niste li da pričaju sa mnom uopšte? I ovo sam ih jedno nagovorio da pročitaju, ali na kraju, kad su videli šta su pročitali, morali smo da prevedemo to da znaju šta pričaju. Onda su shvatili kao, ja sam rekao da ću se vratiti. I onda je Pitet stari rekao da ja moram da se vratim. Kad se on bude ženio, da budem kum. Tako a da kad će to da bude? Kad se oni žene? S koliko godina? Da, pa... Kakvi su običaji? On je tada imao 12 godina. On sad ima 14, tako da, za nekih 5-6 godina. Pa nije. Iznenadili bi se obično ljudi, kao ta plomena sa 12-13 ima. Sad sam bio u Amazoniji, u Peru, snimao sam neko pleme Mačigengas. Viđao sam devojčice koje imaju 13 godina, već drže bebe i to, to su neke stvari. Ali ne, mentavaji su takvi da, možda su mi zato najviše predstavili, jer su potpuno, oni nikad ne biju svoji decu, uvek idu pričom da to reše. Potpuno su ono kao jedno
civilizovano. Vrlo zanimljivo, da, znaš, to je meni to strašno. Tako da, ono, kumstvo se ne odbija i te neke stvari. Naravno. I sad, bilo mi je, kada je počeo COVID i tako korona, pošto ja sa njima imam kontakt. Sad, obično se ljudi kažu, kao, kako si sad došao od tog plemena? Oni jesu pleme koje žive u džungli. Oni žive na izolovnom ostrovu, žive u džungli. E, ali kako si ja došao do njih? E, sad, šamanov sin je jedini iz tog plemena Mentavai kojeg je šaman nekako, pošto oni, znaš kako, oni zarađuju za život tako što prave kakao, imaju banane i to prodaju, na primjer, dođu do kanuima, vese do sela i tako to prodaju, oni tako decenijima prodaju i skupljaju te neke pare koje im ništa ne znače kao pare. Da, tamo, da. Ali on je, šaman je odlučio da svog sina iškoluje, što je fenomenalno. I ja sam preko njega zapravo došao, on priča engleski kako tako, ali dovoljno. I ja sam uvek u kontaktu sa njim, pa sa njima preko njega, tako dešava, je. Da. I onda kad je bio ovaj COVID, ono stvarno je bilo, jer oni nisu one imali, i onda mi, eto, kažem neke pozitivne stvari tih društvenih mreža i ono komunikacijenih mreža, to. Naravno. Ja, da sam, nisam mogao da budem tamo, ali stalno sam mislao neku pomoć u vidu nekih paketa i to što je njima bilo više. Veoma važno, da. Dobro, ja mislim, iskreno, to su tvoji prijatelji, to je... E, to je kum, to je kum. To je kum, kum nije... To je kum, posle kaže, kume, nemoj... Kum nije dugme, to svakako. Kad smo kod zelene supe, ti imaš bebu. Da. Ko ima bebu, taj viđa zelenu supu svaki dan. A, ne, zeleno nije, žuta je bolja. Žuta je bolja. Sa bundevom. Kao boja kurkuma je dobro i onda svako, kurkuma, odlično, dobro je. Kako si dočekao to roditeljstvo, to je moj stav, to je najdivnija stvar u životu. To jeste najdivnija stvar, to je najdivnija stvar u životu. Kako se to sad uklapa sa ovim što ti radiš? E, pa ja sam sve svoje obaveze i sve neke stvari sam uskladio spram njega i njegovog rođenja, jer on je rođen 20. marta i ja sam u novembru, decembru, januaru već snimio, to je bilo ubilački rad. Tempo, da. Da, snimio sam Meksiko i Peru, dva, tri meseca sam bio i to sam snimio da bi snimio sezonu. Realno meni onda je ostala samo Costa Rica. I, pa, ima još, ne brini ništa. Znaš kako sad? Sad, pošto ja sad mi montiram. I sad to treba da se na jesen izbaci, Peru, Meksiko. I onda on kad dok spava, ja montiram, eventualno kad je nervozan, imam Joška, pa onda jednom nogom radim ovde, ovom montiram i znaš koliko sam ustavio te stvari. Tako da... Dijek, teo sam da ti čestitam, to je stvarno onako, ne znam, nema ništa lepše na ovom svetu. Tako da, ja za kraj ovog razgovora, htio sam da ti javno kažem nešto, ja sam iskoristio priliku to da ti kažem kada smo se videli jednom prilikom, ali ti si jedan nevjerovatan primer, ne samo ti, ali najsvežiji nevjerovatan primer šta televizija u stvari treba da bude. I u svetu važi jedno mišljenje da nađeš nekog tipa ili neku ženu koji se strašno lože na nešto i onda im daš emisiju koja se bavi time na što se oni strašno lože. I ti si uspeo da budeš taj koji se strašno lože na nešto i koji radi emisiju o tome što mnogo voli. I moram da ti kažem da je to više nego očigledno. I zaista ti čestitam na tom nevjerojatnom uspehu da traješ toliko dugo na jedan veoma autentičan način i mnogo mi je drago svaki put kada vidim tvoju emisiju, ja se iskreno radujem što postojiš i što to funkcioniše tako kako funkcioniše. Iskreno se nadam da će ta strast koju imaš i ta ljubav prema svemu tome da te drži još 100 godina i da je naš čovjek koji voli ono što radi ni jedan dan ne ide na posao. Tako da, ja nemam ni jedan radnog stada. Tako ja nemam ni jabu razvira. Želim ti dobro zdravlje i da nastaviš sa tim da uživamo još dugo, dugo u tvojim epizodama. Hvala ti puno i hvala što si me pozvao u emisiju. Zaista mislim da posle tvoje emisije više ne moram da gostim u jednoj emisiji i sad samo mogu da radim svoje. Dogovoreno. Daćemo jedan snimak da nosiš u ovo pleme da vide. To je to. Ostanite sa nama, doći će kratko moji komičari koji ne vole ono što rade, ali ipak rade. Dobro, komičari su u studiju, to znači bit će i smeha u sledećoj epizodi, ali šalim se, vi ste bre najbolji komičari na svetu od svih koji rade u televizijskim emisijama. U ovom terminu, na ovoj televiziji. Na Novoj S. Subotom uveče ili petkom, kad god, nije ni bitno. Pre nego što krenemo sa našim igrarijama... Ko namešten tender, znaš. Da, nije, nemoj tako, sad će ljudi pomisliti da bi ja namešten tender. Da imamo šta smo naučili prethodne nedelje. Da je tender najbolji kad gradi Ivan Ivanović, šalim se. Da Vladimir Đukanović Đuka mora da kreće stan jer se primeti razlika na zidu gde je bio Putinov poster. Da je svuda u svetu kriza, u Srbiji nije kriza, nego sve poskupljuje.
da će prosvetari dobiti 10.000 dinara. Časti predsednik za knjižicu. Da je Sara Jo u novom spotu predstavila kako izgleda osoba koja pokušava da otrebi nar. Ali otrebi. Da predsedniku ne mogu stranci da određuju da li će uvesti sankcije Rusiji. On će to da uradi, pa neka oni vide šta će. Nećemo se prepirati ovde oko gluposti. Dobro, gospod, ako ste raspoloženi, krenemo, radimo rečenice, može? Da, može. Međutim, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Dobro, gospodo, predlažem da igramo rečenice koju ne treba reći komšiji narkodileru. Dakle, rečenica koju ne treba reći komšiji narkodileru. A svi imamo po neku komšiju narkodilera, normalno. E, komšu, ajmo po pivo, ali ti da platiš kauciju. Na zdravlje, je li to od alergije ili mešaš poslovno i privatno? Šta ne treba reći komši i narkodileru? E, komšu, idem sutra u Amsterdam, je li ti treba nešto? Klompe, lale? Zoli, Johnny. De si, bre, nemate 100 godina uslovno. E, da nije stigao neki paket za mene. Šta ne treba reći komši i narkodileru? O, komšu, opet privođenje neko. E, komšu, zvao sam te pre neki dan, nedostupan si. Šta radiš ti sa tim karticama? Šta ne treba reći komši i narkodileru? Daj vidi, molim te, da mi nije žena kod tebe u bazenu. Jeli, komšo, ko nam skuplja ovaj ološ oko zgrade, majke mu ga nabijem. I kaži mi, jesi Karo tamo u Kolumbiji? O, farmaceut, kako ide? Šta ne treba reći komši i narkodileru? E, a da me upoznaš s Lukasom, a? Jeli, a što se, bre, tebi otopi sneg sa krova odmah, a nama ne? Kažem ja malo, ako neko zna da nabroji sve zemlje Južne Amerike, to je komša, bre. Rečenica koju ne treba reći komši i narkodileru. I bre, kako si to isekao? Drago mi je, što si mi ti komšija, baš mi se dopadaš. E, ovo je moj brat Živko iz odeljenja za narkotike. Rečenica koju ne treba reći komšiji narkodileru. Pobogu, komšija, što voziš kuma u gepeku? Dobro, gospod, idemo dalje. Sljedeće igramo... rečenica koju možeš reći za naftu, ali je čudno tokom seksa. Dakle, možeš reći za naftu, ali je čudno tokom seksa. Opa, opet poskupilo. Sipaj do vrha. Možeš reći za naftu, ali je čudno tokom seksa. Moraš ovako da povučeš da bi krenulo. Ajde, Johnny. Ja da sam šejk od Dubaja, imao bih ovoga koliko hoću. Možeš seći za naftu, ali je čudno da gom seksa. Lepo sam rekao da ne bušiš u blato. Izvini, samo sekund, molim te, moram Bane, rekao da... Zvali. Aj pa da i od fosila bude neke koristi. Možeš seći za naftu, ali bi bilo čudo da gom seksa, ajmo, gospodo. Nemoj da pušiš, da možeš dodati sve u p***u. E, možda da radimo varijantu par ne par. Možeš reći za naftu, ali čudno tokom seksa, da. E, ti i ja kad domaturimo, ovo će biti prošlost. Znaš kako zovu ovo? Crno zlato. To je crno nebo, mogaš ti. A, za 1.000 dinara ništa ne možda dobiješ. Kod tebe je nešto drugo crno zlato. Možeš reći za naftu, ali bi bilo čudo tokom seksa. Opa, danas cena prebacila 100 dolara.
Možeš reći za naftu, jedi, Johnny, zvoli. Ali bi bilo čudno tokom seksa. Kolika mrlja, ovo mora se fotkaj. Možeš reći za naftu, ali bi bilo čudno tokom seksa. E, vidi, ovoliko nisam sipao ni bratu rođenom. Možeš reći za naftu, ali je čudno tokom seksa. U Bosni je jeftinije. E, šta ćeš tu? Tu ide gaz. E, a da nađemo neku kamionđiju pa da isisamo. Sipaj mi u kantu. Dobro, kapiram da je to to. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da premijer Golob iznese mikrofon i zato sada Golob iznosi mikrofon! A mi gledamo rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Od toga možeš se spasiš, na primjer. Treba samo da imaš kratke ruke i kratke noge, kao ja, i ovo ti ne bi ni palo na pamet. Da. Mesto broj 4. Čekaj, ovaj padne sivić. Ne, ovaj, kao, brate, znam šta ćemo, poješćemo neke cupi da igrao malo futbol. Znaš kako je ja to petom? Mesto broj 3. Pečurke! Definitivno pečurke. Mesto broj 2. Kažem, pečurke. I mesto broj 1. Ja baba, imši ruha, ti. Where are you? Ovo je virtualno, a? Tab, inzil, inzil. Jebni, ruh tahat, inzil. Ruh tahat, inkiz. Inkiz. Pobednički video je poslao Andrija Marić iz Beograda, on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Momci, hvala vam što ste još jedno večer ulepšali, uveličili, nasmijali ljude. Može kratak EPP. Nema sada, ne znam da li ima EPP-a između nas i Survivora. Mislim da nema. Ima vrlo kratko, 4. maja. Kako je to pitanje, da li može kratak EPP, druže, pa može dugačak? Kad se slegne ovaj praznični roštilj, pozivam gledalce da 4. maja dođu u Bite Fart Cafe, tamo kod Hale Pionir, i da slušaju moju predstavu Mala neprijatnost, koju izvodim, nećete verovati, ja. Bravo! Dođite kod Johnny-a na Malu neprijatnost, ako ste za Veliku neprijatnost, sutra, posle Kesića, na ovom istom kanalu, 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, prijatno!